Ну, прекрасно. Сусипину надо все-таки позвонить. Или он должен нам позвонить? Он должен нам позвонить. Он нас найдет, я знаю. Да? Он это, эту часть... Не, ну у него там какая-то... А нам надо в эту корчму до трех попасть. А здесь хорошо, правда? Да. Да, да, ово будет нека последняя ствар. Vezana za Rusiju, evo, tu smo nazad, suočavamo se sa onim što je ovde, ostaju utisci koje bi čovek volao da može da ih ne samo donese ovde, nego da ih nekako stavi ovde, da to što je tamo, malo bude i ovde. Ne, naravno, ne govorimo o svim našim predilekcijama iz titoističkog doba, od toga da je neko hteo da nam da vodi rat sa nama, kao što govori Ljubiša Ljuša, nego dalje od propagande, ono što je došlo već do podsvesne kritike svega onog što je ruskog, da se o njima misli kao da su slabi, privremeni, da liče na nas, da su im žene lake, da možete svakog Rusa da kupite za nešto malo dolara, i tako dalje, i tako dalje. Sve ono što zapravo imamo u centru grada, u ove četiri antisrpske opštine, jel, njihovoj zajednici, jel, i svim ovim bednicima koji to prate, jel. Bilo kako bilo, u Rusiji ostaje sila, utisak koji mi možemo da donesemo, to je utisak te sile, a samu silu ne možemo doneti ovde. Ovde, da bi nama bilo bolje, moramo mi da budemo bolji. A tamo, iako nisu svi dobri, ima dovoljno dobrih da brane zemlju i da se vode brigom o najvažnijim nacionalnim interesima. Zatim, od vremena kada su Rusi teško ulazili u političke razgovore, jel, neki kažu pre nego što se napiju, jel, mada o njima bi trebalo suditi sasvim drugačije. U svakom slučaju, sada vidimo vrlo političkog čoveka Rusije, nekoga ko se zanima za stvari u svetu i nekoga ko se brine o stvarima koje su ne samo vezane za otadžbinu i zemlju, nego vezane za nešto što je globalno, vezano za sam život i tako dalje. Tu se može videti briga o čovekovoj okolini. Kada bi zapadnjaci znali koliko su Rusi privrženi prirodi, stideli bi se sami sebe. Oni koji promovišu navodni prirodni život, u stvari je potpuno nešto neprirodno, nešto nakazno. Zapravo prenebregavaju da neki ljudi toliko vole prirodu da jedva čekaju da pobegnu iz Moskve ili iz bilo kog drugog grada u neku prirodu, u neke planine, na neke dače koje su u stvari, jel, ovo neke, možemo da kažemo, mini vikendice. To je ono što pleni u Rusiji, to je ta stvar da se dosta živi na selu uprkos nekakvim i nekakvom gradskom životu. Svi zapravo vrlo vole da odu na selo, da se bave životinjama. To nisu samo više kućni ljubimci, to su ergele, to su koze, to su krave koje neko tamo zapati, pa neko ko je stalno u prostoru gde dača možda vodi računa, kao i kod nas, o vašem
vašim životima dok vi niste tu, a vi gledate, a svaki vikend dođete i da se pozabavite i odmorite tamo gde vam se čini da je neko mesto sasvim vaše. Ono što je zajedničko nama i Rusima, to je da smo narod sa sudbinom, odnosno narod sa misijom, kako god okrenemo. Mi da izdamo same sebe, izdali bismo sve svoje principe i značilo bi da smo odustali od sami sebe, iako to neki žele, jel, to se ipak neće dogoditi, jer samobitnost našeg naroda je takva da ne može da se odrekne od svojih najvažnijih stvari, da ne pričamo sada o tome koje su, ali takav je ruski narod i on se neće odreći praktično ni od kakvih stvari od kojih se mi ne bismo odrekli. Tako da integralno znanje koje je u velikoj meri zastupljeno u Rusiji u dubokoj tradiciji od Kirilevskog na ovamo, vidimo da je kod nas može najviše da liči na neku ideju Svetosavlja koju mi imamo, a to je da ne budemo fahidioti, da ne budemo gordi, da ne budemo preterano gordi, jel, naročito kakvi obično jesmo, da malo pogledamo u sebe, da se ne plašimo onoga što ćemo videti, da imamo svoje principe, čak i kad su oni nekada možda pogrešni, ali bar da se držimo nekakve principe, jer bolje imati nekakve principe nego nikakve. Naravno, zavisi od principa, jel? Ti principi su zapravo negde neumoljivi kad je u pitanju Rusija, postoji princip, a to je Rusija sama. I ta Rusija je isto ono što je naša Srbija. Ona je nacionalizam koji kaže da su svi ljudi ljudi. I to je isti taj nacionalizam kao kad se kaže za krst časni i slobodu zlatnu. To je jedan jedini nacionalizam. To je ono što nas najdublje vezuje. I to je ono zbog čega mi jedni od drugih ne možemo da odustanemo. Svi oni koji dalje pod titoističkom propagandom mogu da vide ma šta loše u Rusiji, to su, kako da kažemo, potpuno neobavešteni ljudi. Ljudi misle da Rusi osjećaju posledice rata. Ne, u Rusiji se ne osjećaju nikakve posledice rata. Svi žive potpuno normalno, što više hrle na Krim i do Sočija i u sve južne predele i niko se ne boji nikakvih dronova. Pa da, dron. Pa i mi smo imali čudesne scene u vreme bombardovanja koje je bilo u ovoj maloj Srbiji kada su hiljada ljudi izlazile na mostove i isto to pokazivale tu slobodu koja je neotuđiva, tu koja je vrednija od života, tu koja je zapravo zajednička i Rusima i nama. I kod njih se ne može nazvati ni tračak straha. Ono što mi ovde na sva zvona govorimo, tipa, pazite, pogodio dron i dva stana u Moskva svjetio, pa da, stvarno strašno. Jao, povredili su tanker. Pa da, ali taj tanker nije uništen, taj tanker nastavio da radi. O tome se ovde manje govori. Zatim, ovde se malo govori i niko ne izveštava o tome da Moskva uključuje digitalnu rublju koja će biti daleko poštenija i daleko podržana, dakle centralizovana državom za razliku od prostih kojnova koji su navodno slobodni, centralizovana država za državom za ipak digitalne transakcije koje mogu da budu sasvim slobodne. Vidimo da je donesen zakon o tome da pošto su naravno svuda imamo kapitalizam, ljudi su dovedeni po neki do granice bankrotstva, to je da ne mogu da plate više svoje dugove. Vidimo da je upravo uduplirana dakle, količina novca koje građani mogu da duguju i da dalje posluju, što je bar primena pomoć narodu i što pokazuje narodni karakter ruske vlasti, bez obzira koliko to neko nazivao ovde autoritarizmom ili se slagao sa nekakvom zapadnom terminologijom i slično. Bednici koji mogu samo da napadaju civilne objekte, poneki vojni objekat, ali sa ograničenim ciljem i tako dalje, nikakve šanse nemaju prema ovome. Kada dođete u Rusiju, vi shvatite da ste došli u veliki organizam, organizam moći i sile, to jest ogromne proizvodnje koje se ne može zaustaviti, pogotovo kad je u pitanju oružja.
Znači, možemo da dovedemo sve u pitanje osim toga da će Rusija ikada ostati bez oružja i da će ostati bez svoje snage. Osim toga obnova se ruski duh. Taj ruski duh ide na dve linije. On ide na liniji samih Rusa, dakle oni koji čine istoriju Rusije i svih onih naroda pomoći kojih je napravljena ta velika Rusija, koji su zapravo bili više ili manje na ruskoj strani, ali su se prepoznali kao deo ruske imperije. Te imperije koja je, evo, vidimo i dan danas imperija. I svi Rusi su već naučili da su bili silni. Od uvek. I kad su bili knezovi, i kad su bili carevi, i kad su bili komunisti, i kad su bili, da, i nekad su bili. Jelcin, jel, to je bila jedna taktička dolja, da kažemo, jedna rupa. I zatim kad je došao Vladimir Vladimirović, jedini filozof predsednik na svetu, koji aktivno razumeva situaciju, jedini koji ima dovoljno koncentracije da može da prati ogromne količine podataka i da ih sažima u sintetičkom smislu. Dakle, stvar vezana za Rusiju jeste da Rusi vole svoju zemlju, za razliku od onih koji žive ovde u Beogradu i odnose se prema svojoj zemlji kao prema nečemu tuđem. Ima takvih naravno i u Rusiji, ali ih je malo. I oni se mogu prepoznati bilo po neprijateljskom dejstvu koje se suzbija, bilo po nekakvoj modi ili ne znam, nekakvom izrazu koji bi trebao da bude prozapadni. Ali, znate, to je velika kultura koja može u sebe mnogo toga da primi i da preradi, za razliku od nas, koje smo ovde izgradili kuću na drumu i onda nas svaki vetar može da povije, da nas povuče na ovu ili onu stranu, tako da moramo da čuvamo samo ono što je najvažnije i što je zajedničko sa ovim svetom, a to je ta sloboda zlatna i krščasna. I ne samo to, nego dakle, da je svaki čovjek čovjek, da nema, da shvatimo i mi i oni, jer oni su već u velikoj meri shvatili do koje mere ih mrze, ali na to ne odgovaraju mržnjom. Baš kao što i dobri Srbi ne odgovaraju mržnjom, iako pamte, iako je nekada osveta biva sveta, baš kao što to znaju Rusi u svom svetom ratu, čuvene pesmi, da naprosto nikako ne smemo da zaboravljamo da nas neko jako, jako mrzi. Ne tek tamo neki Poljaci, neki Hrvati, neki Montenegrini ili neki Ukrajinci, što su paralele, jel, sa Rusima, nego da zapamtimo ko nas je sve mrzeo. Jer oni koji su nas mrzeli, uglavnom nas mrze i sada, budući da ih nismo dovoljno prosvetili da shvate šta je to krivica i šta je to pokajanje. Bojim se da nam je to sveti zadatak, kako god gledali na stvari. Utisci iz Rusije, da, utisci iz Rusije mogli bi da se podele na to da su Piter i Moskva jedno, a da su svi ostali gradovi drugo, možda još i Jekaterinburg da se izdvoji, ali Jekaterinburg je naravno sedište njihovih, kako bismo ovde rekli, žutih, oni su uglavnom tamo jeljcinovski, neki koji su se umešali tamo, neki burbulisi, čak i u pitanje pisanja ruskog ustava, o kojima nikako ne bismo morali da mislimo dobro, jer to ne bih rekao da su to ti na koje treba da računamo. Tu su svi ostali gradovi koji su prosto patriotski gradovi, baš kao što su i kod nas gradovi mnogo patriotski nego što je to Beograd ili pak Novi Sad. Ipak, dakle, za mene je najvažnije, pošto sam Srbin, jel, te sličnosti, ta zajednička povezanost, ta zajednička sudbina koju smo izabrali veoma davno, kada smo se odlučili da branimo ono što je pravedno, ono što je istinito, ono što je naravno dobro. To su vrednosti koje mnogi narodi nemaju. Čak i u pogledu relativno sekundarnih stvari kao što su žrtve, jel, mada nikako to ne bismo trebali da nazovemo sekundarnim, možemo da primetimo da smo kao i Rusi, kao i mi, bolji od Jevreja, jer Jevreji samo svoje žrtve smatraju žrtvama, a Rusi mi smatramo sve žrtve žrtvama. I tu se vidi suština srpskog nacionalizma u tome da je svaki čovjek čovjek. Ne čovjek je onaj čovjek koji je moralno rđav.
koji se loše ponaša prema drugim ljudima, to je za nas i za njih značajno. Ono što oni imaju, a mi nemamo, to je taj basen mogućeg okupljenja, mobilizacije oko svega, jel? I tako dalje. I doista bilo bi glupo da ne učestvujemo u mogućnostima koje nam oni pružaju, jel? Pošto nam Zapad ne pružuje nikakve mogućnosti osim da dovode svoje fabrike i da oni skidaju kožu s leđa našim radnicima koje bi inače morali u svojim zemljama plaćaju duplo ili tri puta više. Zar ne? Ovde ipak možemo da imamo saradnju, mi možemo da ovde ravnopravno razgovaramo, jer Rusi su narod koji ima, misli isto što i mi i uvažavaju svaki narod. Znači, ne možete u Rusiji da vidite mržnju prema Ukrajincima. To naprosto ne postoji. Oni mogu da shvate da su oni njihovi protivnici, da su oni nekakva posrnula braća, jel, slično Crnogorcima. Ali nema traga mržnje, baš kao što ni mi ne možemo da mrzimo Crnogorce nikada. Čekaj kad oni donose glupe odluke. Čekaj kad njihovi pametni ljudi postupaju potpuno nemoralno i tako dalje. Naprosto tu se ne može osjećati nikakva mržnja, može da se osjeća žalost, može da se osjeća na zlo odgovor, jel da, silom, zlim, tako da kažemo, uzvratiti, uništiti, jel, onoga ko te napada i tako dalje, ali ne, nikakva mržnja nema. Nema je ni u Južnoj Rusiji, ni u Krasnodarskom kraju, u celom Kubanju i svim krajevima koje se graniče sa zapravo novim slobodnim teritorijama Ruske federacije, koji se nadamo se proširit će se dalje, ne samo do Odese, nego boga mi do Kijeva, jer sve ostalo je igra šala, sve ostalo bi bila ponovo nekakva anti-Rusija, natovska na granici Rusije, verovatno. Bilo kako bilo, treba da imamo njihov odnos prema znanju. To znanje koje se akumulira, to znanje koje se čuva, neku našu ideju, nekog našeg svetosavlja, pa čak prihvaća miksovanu sa idejom integralnog znanja, onog znanja koje ne proizvodi fah idiota, nego jedan ekonomista može da bude zapravo genijalni hemičar i da se zove Mendeljev, da zapravo da stvori sve uslove za buduće razumevanje hemije. Nekakav biolog može da postane filozof kao što je Vernadski, jel da, i da bude ne samo filozof, nego da da glavnu geološku teoriju zemlje, što je, kako da kažemo, vladajuća priča u čitavoj istoriji, jel da, mislim, bez takvih priča ne bismo imali savremenu geologiju. Dakle, baš kao i u našem svetosavlju, gde je čovek važno da bude čovek, da bude ni po babu, ni po stričima, na popravdi Boga jedinoga, jel da, da u stvari pre svega gledamo svoje greške, a tek onda greške o drugim ljudima, da nemamo tek takve predilekcije o drugim narodima, kao što imamo recimo u velikoj meri po Titovskom propagandom prema Rusima, nego da odemo, da se propitamo gde smo i šta smo i ko smo i šta nam je vrednost. Ne treba da se bojimo, jer nama ne možemo da vidimo u sebi toliko loše koliko možemo da vidimo tu bitnu, najbolju stvar koju imamo, a to je da se borimo za opštu pravdu i dobro. Tako da srpski nacionalizam nikome ne može da bude sidan, baš kao što ne može da bude ni ruski. On je u tome, ne da je postmodern, nego je postpostmodern, on je nešto potpuno novo što se nikakvim zapadnim terminima filozofije ne može izraziti. On je prosto nešto što je kraj svih budućih nekakvih teških nacija koji moraju da postoje kao ne nacije. On je, nadam se, put da i ovi naši muslimani shvate da su Srbi, da shvate da su Srbi, bez obzira što su muslimani. Uvažavamo to što su muslimani, neka oni shvate da smo mi Srbi i da smo svi mi Srbi, jer nas tako percipiraju. I da, bez obzira da li mogu da nas upotrebe u druge svrhe, kao neke, kao nekakve Poljake ili jadne Ukrajince, jel? Dakle, moramo shvatiti da smo to što jesmo i da nam je neprijateljstvo, oni koji su naši glavni neprijatelji, upućeno sa te strane kao to što jesmo. Jer kao što i Turci razlikuju muslimane, jel, u stvari Srbe muslimanskog obreda, tako i Nemci razlikuju
Srbe, pravoslavnog obreda i ismajlijskog obreda. I mi umjesto da shvatimo da svi naši neprijatelji upravo nas na taj način ujedinjaju i da možemo da budemo po veri šta hoćemo, zato što onaj ko u Boga veruje, veruje u pravdu, u istinu i u dobro. Da se na osnovu toga i sami držimo i da shvatimo da su nekada naši dobri muslimani neki štitili neke naše dobre Srbe, a da ovi izvrćenici koji pokušavaju da se ovde produkuju, da se mi bavimo nekakvim Dinom Merlinom ili sličnim budalama, to je stvarno katastrofa. Hvala Bogu onima koji se na drugi način javno bore za istinu o stvarima. Hvala nekim naučnicima. Hvala svima onima koji imaju strpljenje da ponešto čuju. Ne samo od mene, nego od mnogih koji imaju nešto da kažu, jel? Pa da sami donesu sud. Jer tako svaki Srbin zapravo rezonuje. On je slobodna osoba. I zato je ta sloboda, sloboda ličnosti, makar i grešili, sveta sloboda među Srbima. Znate, to je uvažavati sebe u drugom. Čak i kad se ne slažete. Čak i kada vam nešto neko loše misli. Treba promisliti. Možda je budući da nam želilo zlo, baš nešto dobro rekao za nas. Nešto na što treba da obratimo pažnju, jer je on sigurno želeo da nas povredi. I zato Rusi i mi, to je jedna sudbina, šta god mi mislili. Oni veliki, u velikom, mi u malom. Oni sa kvalitetom više, mi sa kvalitetom niže, u mikrosvetu. Onoga što mi imamo i što ujedno održava veliku jedinu istinu koja postoji za oba dva naroda. U sve druge razlike koje, naravno, da postoje. Ali bliži narod, narod koji razume bit života, čim dođe ovde i shvati da ne mora sve da bude najbrže, najbolje i naj, nego da može i lagano, tamo gde će čovjek dati dušu. Baš kao što su nam dali svoju kulturu ovde i oni koji su pobegli posle Prvog svjetskog rata, odnosno beli posle revolucije, baš tako i ovi koji dolaze sada, koji će možda neki od njih ostati i dati nam neku novu kulturu. Da li Đorđe Ostrogoskog ili nekoga koja je još ispravniji u svojim stanovištima, kao što je Taranovski bio, jel? Taj pravi osnivač zapravo pravnog fakulteta, a ne ovi fiktivni naše želje i volje o našoj pismenosti. I naravno, mi koji smo uzor mnogima od njih, pa i ako se ne pojavljujemo u vestima, svaki Rus zna šta je to Srbija, šta je to Kosovo i Metohija. Svi znaju za Kosovo i Metohiju. I ne zovu ga Kosovo, nego ga zovu Kosovo i Metohija. Bilo da su obrazovani, bilo da su neobrazovani, oni znaju. Ne samo da moji prijatelji, nego sam ja doživio da sada bar 200 puta nam se neko izvini zbog pasivnosti Rusije, da kažemo, ne pomoći tokom bombardovanja 99. Oni to još uvijek pamte. Još uvijek pamte dug Srbije, koja je u velikoj meri pokazala svetu, pre velike Rusije, da princip slobode naroda i naroda koji hoće svoju sobstvenu sudbinu, svoj sobstveni identitet, je princip za sve druge narode. Zato su svi narodi taman toliko sveti koliko i Srbi koji se bore za slobodu, ne samo naša braća Rusi, nego i braća Kubanci i braća Venecuelanci i svi ovi koji učestvuju sada po ovim forumima, jel da, i svi ovi koji prave lažnu igru s Amerikancima i svi oni koji zapravo ih ne vole, jer znaju da ovi ne žele ništa, nego samo da ih unište i da uzme od njih ono što njima treba. Baš kao što kaže ovaj jedan od monstruma, ova gospođa Kamala Harris, takozvani vicepredsednik Amerike, kaže, kad se budemo uložili u čistu energiju, budemo se vozili čistim prevozom i smanjimo stanovništvo, onda će ovi koji preostanu da žive nešto čistiji vazduh dišu, jel tako, da smanjite stanovništvo, vi biste da smanjite stanovništvo, svi bi da smanje stanovništvo.
gospoda rešavaju o sudbini svakog pojedinačnog od nas, da li će da puste COVID, da li će da puste neko drugo biološko oružje, da li će da puste neko klimatsko oružje, da li će da šta već urade i tako dalje. Mada s tim klimatskim oružjem očigledno im ne idu, jer ne ide, jer onoliko koliko je ovde vruće i tako dalje, što oni ne zaštite sebe u Kaliforniji ili pak ovu nesrećnu Kanadu koja gori, tako da ih njuškaju i mirišu Norvežani. Prema tome, uzdajmo se u one koji su slični nama, a to su svi oni koji se bore za slobodu, jednakost, pravdu, baš kao i, dakle, ne samo mi Rusi, ne samo mi Sloveni, koji bismo trebali da budemo malo više Sloveni nego što jesmo, ne samo, naročito se to odnosi na ove ruske Hrvate, to jest Poljake, koji Boga ne vide od svoje zatupljenosti, dakle, treba da se stavimo u čitav taj stroj zemalja koji sada već uveliko prati. Svih oni koji su iskazali potrebu, svih oni koji će da poštuju to da se ruši zapadna imperija, da se ona dovede u stanje opkoljavanja, jer ona je to već praktično sama sebi učinila. Da im se unište svi ovi, kako se zove, nosači aviona i tako dalje, tako da ostanu krezubi sasvim. I onda da vidimo šta će ostati od njihove hegemonije, morat će ponovo da rade. Samo ćemo videti ko će onda morati da radi. Morat će da radi taj beli odvratni Amerikanac kao što je bilo ko od njih, bilo da je s koje strane, republikanske ili demokratske. Morat će da rade, a ne da uživaju plodove nečijeg tuđeg rada, nekih crnaca iz Burkine Faso, Nigera, jel da, Zimbabvea, Južne Afrike ili malo dakle, ili nekakvih naših divnih prijatelja iz Latinske Amerike i Kariba, koji naravno takođe rade za onu istu germansku stoku koja je vazda od uvek bila jedino rasistička. Ukusi iz Rusije se završavaju nasoprot Rusije. Onda ćemo se vratiti na lepotu onoga što imamo mi. Koliko god mi različiti među sobom i držali samo ove vrednosti, naći ćemo vezu. Pogotovo mi i Rusi koji zapravo i nismo neka dva naroda, naročito različita.